Bye. Bogom drone. Vidimo se u nekoj veoma dalekoj budućnosti. A možda se i ne vidimo. Bye. Ne zaboravi da pišeš. Ode čovjek. I veliki pozdrav svima. Dobrodošli u moj novi klip. I danas se vozimo sa Phantom 3 standardnom. Poslednji put, nažalost. E sad, to posljednji put što se vozim, to ću kasnije da pričam, pa hajde da se bacimo na posao i da ga provozam. To jest, ja ću vam pokazati ono kako ga ja vozim. Prva stvar, skinem ovu plastiku sa gimbla kamere. Memorijsku ne smemo zaboraviti da ubacimo. Dron stavimo na zemlju, ali tako da kamera može da se kalibriše, tako da vodimo računa da nema puno trave ispod ili tako nešto. Uključimo ga, pritisnemo jednom taster i zatim držimo 2 sekunde da se popune sve zelene linije. Zatim se čuje ta čuvena melodija, evo vidite zelene linije, znači baterija puna. Konektujemo mobilni telefon sa joystickom, znači uđemo u podešavanja Wi-Fi-a. Inače tamo će nam se pojaviti Phantom 3, password je 1234, 1234. Znači poveži se. Također na džojstiku zelena LED diodica nam signalizira da smo povezani sa dronom. A ove ovde 4 su nam baterije džojstika. Otvaramo DJI Go aplikaciju. Inače na ovom telefonu to malo lošije radi. Iz razloga jer telefon nije nešto. I tako da idemo samo na kameru. Također preskočimo ovaj tutorial ukoliko ste početnik. Preporučujem da pogledate tutorial. E sad, još jedna stvar pre poletanja, potrebno je kalibrisati kompas, tako da to će nam se pojaviti ovde. Idemo ovde calibrate. Ok. I sada je, znači, potrebno uzeti dron i napraviti ceo krug. Evo, kao ja što radim u ovom slučaju, da on obeleži. Ja ću sada da ga podignem, znači imam ovde opciju take off, mada možemo ga i joystickom podignuti, mada ja uvek imam običaj take off. On se podigne na nekih metar i po do dva. Sada sam uključio da se snima, znači dok god ja ne diram joystick, dron nam se neće pomirati. Inače, slika se jako loše vidi ovde na ekranu, ne znam iz kog razloga, ali ja sam uključio snimanje, pa hajde malo da letimo sa njim. Pustit ću ga malo onamo, neka ide. Evo, recimo iznad Latice. Znači, snima nam se kompletna situacija. Inače, dosta brzo ide, oko 50 km na sat možda ide. I vrlo je bitna stvar, znači, u grane da nam ne uleti ili negde da ne naletimo s njim. Ja sam bukvalno gledao puno klipova, raspadne se sve. Evo, malo nazad snimim ovde. Naravno, onda ima još 100 opcija, follow me, da prati određene rute koje mi podesimo, to ja naravno neću sada podešavati. Evo me. Recimo, ja ću ga sada podići u visinu na nekih, pa ajde, kažemo, 30 metara. Iznad baš leti avion. Evo, ovo neka bude, ovo će biti dovoljno. Znači, sve vreme nam se snima.
kao što sam rekao, u mom slučaju možda odleti ovako do nekih 600 metara. Evo, sad smo u toj situaciji gde sam izgubio onaj prethodni dron, tako da ćemo da odemo tamo do te šumice. Znači, uključimo naravno snimanje. I, znači, pičimo samo pravo. I tamo je ta šuma, kao što možete vidjeti, gde mi se izgubio onaj prethodni dron, sva sreća pa sam pronašao. Znači, to je na nekih, pa, 500 metara sigurno odavde. Evo, dosta je, neću ići dalje, ali ovde jako baguje slika, zato što je ovo slab telefon, pa da mi se ne izgubi slučajno ovaj kontakt. Tako da ga vraćam natrag, inače piči, pa jedno, evo sada koliko idemo sa njim. Sad ću vam reći, ili piše ovde, ne piše. Nije označen u kilometrima, nisam podesio. Stopiramo. I evo za kraj jedan video da snim. Inače stvara veoma, veoma jak vetar. Evo pogledajte. Ja ga uvek ovako isključim, znači uhvatim ga i sam ovaj joystick na dole i on se sam isključi. Evo nas kod mene u sobi. Dakle, da krenemo od početka. Znači, možda ste primetili, postoje neke stvari, to je na primjer ovaj dron, eto, spada u taj slučaj. Postoje stvari koje kupim i zanimljive su mi neko vreme i posle toga ih prodam. E sad, za ovaj dron iskreno nisam očekivao da će tako biti, ali iz nekih razloga se desilo to što jeste. Znači, ja sam ovo kupio za 330 evra, evo kod mene nekih koliko, mesec dana otprilike. Šta sam kupio za njega? Nove propelere, stavio, sve fino radi, funkcioniše, videli ste i šta. I okačim ja na kupujem, prodajem to pre neki dan iz razloga koji ćete čuti kasnije. Stavim nekih koliko, 380 evra, uglavnom ode za 350, tako da apsolutno nisam u nikakvom gubitku. To je uvek dobra stvar, kada nešto kupim, koristim neko vreme, znači apsolutno nisam u gubitku, čak možda i zaradim 1000 dinara, jel? Što da ne. E sad, ja kada sam kupio ovaj dron, objavio sam sliku na Facebook, ja i dron, kako upravljam s daljinskim ovo ono, međutim neko je u komentaru napisao da li znaš da ti je potrebna dozvola vazduhoplovstva Srbije da bi koristio tu letelicu. Ja onako gledam, pojma nemam. E sad, ja sam se prvo posavetovao kod Ćaleta, pošto znam da Stefan ima isto Phantom 4, preko ajde da pitam ono šta i kako. Ja mu napišem poruku, da li istina treba dozvola, bla bla bla, čuo sam nešto ovo, stvarno nisam imao pojma da treba, jel? I on mi čovjek napiše da potrebna ti je dozvola, polaganje u Beogradu, šta ti ja znam šta, ovo, ono, i onako već mi onda nije bio zanimljiv iz razloga, rekao šta da koristim kad treba dozvola, neko me prijavi, ode dron, kaznu platim, sve je moguće danas. I ništa, to prođe, plaća se nekih, ne znam ja, 800 dinara, mora da se najavi letenje, šta ti ja znam šta, ne sme da se leti u masu, ne sme, uglavnom samo na otvor. Inači, posle toga ovo već meni ne postaje toliko zanimljivo. Druga stvar, ova letelica nije uopšte jeftina, znači ovo košta, ja sam platio skoro 40.000 dinara, znači 40.000 dinara kao prvo nije malo, to su danas velike pare, nažalost nekome jedna prosečna plata, tako da kažem. E sad, ja konkretno ne vidim kako bi ovde mogao da izvučem natrag te pare, snimati ne smem ništa, svadbe i tako dalje, baš iz tog razloga, zbog dozvole koju ne nameravam da vadim niti da polažem, zato nemam ni za kola položen, na kamoli za dron. Tako da, bukvalno mi stoji, znači tu već nedelju dana, koliko kupi prašinu, ja njega odlučim da prodam. Pre jedno, može nedelju dana, kad sam imao problem sa komšijama, njima se ne sviđa što sam ja obletao iznad njihove avlije, međutim šta sam snimao, zalak za sunce i lete ovi čvorci, puno ptica odjedno, pa rekao ajde ih uvati, možda ću imati videomaterijal za neki projekt. Druga velika stvar zbog čega sam odlučio da ga ponovo prodam iz razloga jer stvarno može biti neki problema, znači imajte u vidu da ovo nije igračka, znači ovo nije dečja igračka, ovo je ozbiljna mašina.
i nije uopšte naivna kao što sam ja mislio. Da sam znao na početku da je tako komplikovana situacija, da treba dozvola, bla bla bla, ovo ono, ne bi uopšte ni uzimao. Pre bi uzeo neki procesor, što ću i uraditi, znači čim dobijem novac od ovog prelazim na Ryzen, čisto ono da znate. Tako da eto, ukoliko planirate da kupite Phantoma, znači imajte u vidu da je potrebna dozvola. Sad možda taj čovjek od koga sam ja kupio nešto mi je ispominjao kao o, ne treba dozvola, zato ne treba tebi, ti si na selu, bla bla bla. Međutim, potrebna je dozvola i tekako, tako da eto, to je najveći razlog zašto prodajem, a i to zbog što sam imao problema sa komšijama, jer se to njima ne sviđa, bla bla bla, tedi su se svađaju sa onom, čak neki i potuku. Znači, Phantom 3 standard odlaz, možda jednom u nekoj dalekoj budućnosti budem uzao pro verziju ili četvorku, čisto ovo. I da, još treća stvar šta mi se ne sviđa, znači domet nije nešto. Rezolucija, pa ono, okej, ne može full HD u 60 frame-a, dok pro verzija i četvorka već mogu. I eto, to je, znači iz više razloga ga prodajem. Kao prvo, potrebno mi je upgrade računara, kao drugo, nisam baš nešto ni zadovoljan sa ovom mašinom iz razloga jer nije to ono što sam ja baš očekivao, mislim sve funkcioniše ok, ali treći razlog to što sam s njima s komšijama, problem i četvrti razlog dozvola, tako da dalje od mene. I eto, to je bilo to, vi napišite u komentarima šta mislite, da li ste vi imali nekad ovakav slučaj, možda u vezi drona, da vam neko nešto kaže za to i... Eto, šta još da kažem, to bi bilo to. Vidimo se u nekim od narednih klipova. Veliki pozdrav!